Francuski institut i Pirotska gimnazija nastavljaju dobru dugogodišnju saradnju potpisivanjem konvencije o razvoju bilingvalne nastave na srpskom i francuskom jeziku. Tim povodom gimnaziju su posjetili Frank Idinga, direktor instituta, Aleksandra Miljan, koordinator bilingvalnog obrazovanja i novi lektor za školsku 2020-2021. Godinu, Ingrid Ponsi, koja će raditi u gimnaziji. Naša lađa francuska zaplovila je još 2003. godine, preko 2009. kada smo započeli prve korake za otvaranje bilingvalnog odeljenja i otvaranje tima za bilingvalnu nastavu. Od 2012. zaživelo je prvo odeljenje bilingvalne nastave u našoj školi i, da kažem, postao aktivan tim profesora za izvođenje bilingvalne nastave i njihovo usavršavanje. Ovo veoma znači za školu, naravno imponuje školi. Čuli ste maločas da smo jedna od nekoliko gimnazija u Srbiji u kojima postoji bilingvalno odeljenje, negujemo tu nastavu, dobro je da se ta saradnja odvija i dalje, bez obzira na ove okolnosti, nalazimo načine da i u okviru ovog stanja uspostavimo vezu i da se ta konvencija i sporazum i dogovor o saradnji nastavi. Predstavnici Francuskog instituta ističu da su izuzetno zadovoljni saradnjom sa gimnazijom koja je na izvestan način i bila pokretač za formiranje bilingvalnog odeljenja u Pirotu mnogo pre drugih gradova Srbije. U Srbiji danas radi 7 bilingvalnih odeljenja, 3 u Beogradu i po jedno u Novom Sadu, Valjevu, Nišu i Pirotu. Francuski institut i ambasada Francuske vode računa o razvoju francuskog jezika u Srbiji. Insistirali smo da obiđemo Pirot jer je gimnazija jedan od nosilaca bilingvalne nastave u Srbiji. Zbog toga će škola dobiti lektora za ovu školsku godinu. Izuzetno smo zadovoljni saradnjom. Lektor će u narednim mesecima biti dostupan i đacima i profesorima u usavršavanju francuskog. L'année dernière, j'étais lectrice de français à... Do sada sam radila na sličnom poslu u gradu Ruse u Bugarskoj. Nadam se dobroj saradnji i radu u Pirotu, koji je neophodan u što boljem savladavanju jezika. To znači da ova nastava ima budućnost, da je veoma korisna za našu decu, za nas kao školu i naravno za grad u celini. Idinga je posebno naglasio da ceo program bilingvalne nastave ima širi kontekst kroz saradnju škole sa privredom i gradskim strukturama. Jedan od razloga je sa sigurnošću i fabrika Tigar Tires, koja je deo velikog sistema Mišlena.